Это си, добро дошли. Так звучи, кад је празна. Добро дошли još jedan epizod GTA 5, ja sam Luka Ful i sa nama su Šabani iz Huda i danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje u GTA. Jeeej! Što igramo? Aj čao. A gde mi je kram? Aj čao. Čemo se štekamo u kontejner ili šta? Aj, ja, idemo, pogledan, ja idemo iza ovamo. Gde bre? Na krv. I to je dobro štek. Ma joj, idemo tamo, ono je najbolji. Dobar je na krovu, ali do petog levela. Pa malo da se zagrejemo. Da se grejem. Pa ja ću malo da se potpalim onako pa se vi grejete. Da te potpalim ja? Ja pucam na ovu. Tebi tvoju familiju, hoćeš? What? Šta ti je muđio? Ja pojmo šta. O, vidi! Njegov primitivan instinkt ga roknuo, koliko ja vidim. Nope, ja skačem sa zgrade. Gde su ovi penju, šta je on? Bože bre penja. Ovi likovi ovdje. Dođite, ovo će da eksplodira. Ja rekao Peter, za mene i muđu. Da, budala to. Pa tako je. Aaaa, nešto puklo. Mislim da je tvoja mama. Ko je to bacio bombu? Može neko da puca na mene, brate, ne vidim gdje su. Ja sam se ovdje najviše potrudio. Ti? Da, ja. Au! Oh yeah, idemo i u drugi wave isto tako. Da! Begamo ovamo u... Uđa ubi bar jednoga. Beži u kontejner, tamo nam je rodno mesto, tamo nam je kraj. Tamo je Šabanić. Jao, nisam uzeo energiju. Voleo sam, patio sam. I sa copyrightom. Wow, vidi kukuj! Čibu bre! Al sam ih pokosio, čoje. Ete vam vašu. Pokosi ih, molim ti, inače sam mrtav. Ja sam kosač. Krvavi knjiva! Krvavi. Ju kokoj. Pa ovdje sam ih lepo ispucao, to mogu da potvrdim sam sebi. Potvrđeno. Potvrđeno. O gospode, muđa. Confirmed by muđa. Yes, of course. Dobre, e sad moram da nakupim energiju. Serbija jednog, jedno. Ali u glavu. Ali u glavu. Važno da je u glavu. Bitno da se izjebao. Bitno da ga metnu u guzicu. Zavrno. Bitno da ga zavrno. Ali najjače zavrno. Zatego. Kako kaže, 12.31. Novak je raširio Stefanu malo noge i poljubio mu polni organ rekavši: Delje malo kurče tatine. Šta bre? Ja pojma šta sam rekao. Muđo, imam samo nešto da ti kažem. Droga je besplatna. Ne, znaš šta ću ti da ti kažem? Promeni dilera. Pa ošaj se. Pa ošaj se. Ne, ošaj se. Pa ošaj se. Kao ono, uzmeš mašinu posred čela i vozi. What? Vidi koliko je iza. Mašina! Ja, ja se popio na krov, brati, jedan lik, ko će... Vidi ovaj gumi Švajcenegera! Ej, Švajcenegera, smiri se! Švajcenegera! Suck my dick if you don't like... MASH SHIT! To! Obavio posao, hvala lepo, hvala. Ide što djelo! Švajcenegera, ti si ostario! Švajcenegera se vratio. Schweizenegger returns in My Little Pony, season 5. What? Yes, yes, my friend. My Little Pony? My Little Pony. Bože, pa kaže. Hello, my little friend, welcome to Soviet Russia. Jo, jesi gledao Euroviziju, muđo? Šta? Jesi gledao Euroviziju? Onu debelu našu. Ne, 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 uopšte, ono glasanje kad je bilo. Gledaj se ovo, hoda, ništa ne kliče. Bez ruku, majke mi.
Bilo glasanje, znaš, i trebala Rusija da daje poene. I dođe li i kaže, hello, welcome from Mother Russia. I ide dalje, rekao from Mother Russia. I nastavi on dalje i kaže posle, and 12 points go to Russia. Haha, just kidding. Ubili me! Čestitam, Bogdane. Ubio me Rus, ti pričaš o Rusima, on me ubija. Nisam ga pogodio. Bravo. E, Bogdane, ošaj si ti. Dobrijem glavu. Bri. Pazi, desna strana, desni bok. Desno radara. U Sovjet Raš. To, četvrta. Welcome from Sovjet Raša. Ot, šta četiri? U onom helikopteru je minimalno bilo 20 ljudi. Potvrđeno. Potvrđeno sa... Ja moram se zaklijem, brat. Rekao da ja volim da jem jajca, pa rekao da kažem, mislim da ne bude posle, znate već kako to ide. A je li kuvano ili na oko? Beste u kontejner, gospodo. Take out the enemies. Eto stanem ovdje. Neprijatelji, vi ćete da poginete jer ste dušmani naše zemlje. Neprijatelji, nećete preživjeti mnog. Nemanja. Isto sam odlična gamad koja hoće pare i Evropsku uniju, a Evropska unija ne želi vas i ne želi vaše porodice kod njih. Mi moramo ući u Evropsku uniju. Što vi ulaze? Bogdane, pomagaj! Sad ili nikad? Voleo sam, pa... Sakri se, Luka! Sakri se, Luka, a ovdje dva iz njih. E, ljudi, ozbiljno, pomozite. Ja pomažem koliko mogu. Pa ne pomažeš, što je problem. Što je bacio bombu? Pucam i bem ti, dede. Eve ga. Jebo mu ja materu, dakle me okrevo... Grozid, brate, ajde, wall hack, hvala ti! Nemoj, pa nisu ovo kanteri muđa. A taj, brate, ono kruzin me roka. Dete mu njegovo šuntavo. Muđa samo po deci rešeta. Ja možda umrem. I ja možda. Samo stoj tu, neće te ubiti. Možeš da igraš to na sutra, neće te ubiti. Bogdane, ja i ti smo u nekoj gadnoj situaciji, koliko ja vidim. Luka. Znači, nemoj da se sprdaš, nego pucaj ki zmija. Kako ti zmija ne puca? Pa zato ti kažem. E, lano ga pucam u ruku i ništa. Pa ima pancir po rukama, bre. Ko nosi pancir po rukama? To se nosi po bubrezima. Bubrezi su bitni. Headshot u bubrek. Ubio me. Au, šta je te? Veliki pozdrav za sve vas, ja sam Stefan i ja volim da jem bubrezi. Beli! I evo ga. Wave 5, gospodje. Vave put. Devetka, vrate, uvek sam bio napadac. I onda meni će neko da kaže, muđo ti nemaš skila. Ško nema skila? Tva mama, bre, siso jedna. Ne, muđo ti nemaš skila. Ne, ja znaš šta ja nemam? Kobasice. Al uvek, brate, odak samo pojedem kobasici i dolazi. Evo to Bogdan. Odi ja malo da im jebe mamu pa dolazi. Aaaa, dete mamaš. Nemojte izletati kao ovdje. Sve daje se, ali ipak im jebe mamu. Čekaj, muđo, sad ću ja da ti pomognem. Ne! Begam ja. Ivo. Uaaa, švancu nilja! Mrtav. Posto Kjalt ovdje izlazi i švarci ne igre gumi. A što? Aaaa! Kako me, jesi ti mi dali meta kućalo? Ja mislim da smo mrtvi. Bogdane, verujem u tebe. Ti moraš ući u Evropsku uniju. Verujete vi u mene, ali ja ne verujem u sebe. Bogdane, ne moraš da izlaziš, samo stoji tako i sad levi klik samo drži. Tako. Ali ne precizno. Ne, već. Rešetaj ono kad trče, levo, desno.
Bogdane, ti znaš da mi verujemo u tebe. Šta kažete, kako napredujem? Veoma dobro. Stani u cover. Jel sam mrtva kokoška sad? Sad levi klik samo. Al brate, ja ne vidim da lete metkovi ovako. Ma kako ne vidiš čoveče, igraš na extra high. E, ubio sam čoveka ovako. Čestitam. Ubio sam još jednog. Čestitam. Pa ja više uopšte neću ni da izlazim. Samo tako, rešetaj po nogama. Samo ti rešetaj, slobodno. Jao, muđu, sad će ti pući net. Ne. Neće. Nemoj da mi pukne net. Bogdane, u cover, Bogdane! To, pričaj mi koliko imam energije, pošto ja ne mogu da vidim. E, veoma malo. Levo, samo levi klik sad. Imaš, ljubite, brat, sredinu. To. Au, ne pomeraj se sad. A će ovaj da pogine više. Neće da bi brat. Dobre, sine moj! Ljubite, brat, tvoj. Još dvojica, Bogdane. Čekaj malo da se samo uštekam. I ja mislim da ih ljubi majka u čelo sad sa metkom. Ajde. Sad, Rafali! Čestitam! Yeah! A kako on uvijek ostane one teške momente, ja ne verujem. Tu sam ti ja najjači, kada je najteže. Da. On ja mu tu dam volumena i gotovo. Volumena? Udarim na desno volume i gotovo, bre. Bježite u onaj cover, moramo sad ozbiljno, sad je baš ono zajebano. Ja osjećam već neki metkići po bulji da bride. Ja osjećam nešto veliko na mojoj guzi. Evo ga muđa. E, ali meni viri glava sad odavde, a? Pa malo, ali nećete headovati. Idi onaj drugi kontener, muđu. Ipe, odak ja vam. O, to ih muđa rešao, ja ne moram da ih pogledam, oni već mrtvi. O, u posljednje vreme glumim Schwarzeneggera. Pa mogu vidim, vidim ja. Neću više da glumim Schwarzeneggera. Naišli su gdje ne treba. Došli ste na moju familiju da pucite. Na moju familiju, mamu vam jebem. Ovaj glumi Nikolu Kojom sada, evo. Evo bre, jebite mene, nemojte njih! Jeste, vrate, to je fora do... Do bolja! E, neću više ovo nikada raditi! Sad ovo preživiti, nikad više neću ovo izlaziti! Dete mu jebem, bre! Gdje si izašao, bre? Ti ne vidiš 200 helikoptera, levo! Kad sam vidio, ja sam pego nazad i ubili me! A tako većinom mi youtuberi završimo! Muđa je mrtav! Pogledajte link. Muđa, daj neki znak podrške. Evo, Bogdan, znaš ono kad se zajebavaju pa stave Bogdan poginuo, pogledajte klip. Ili tako nešto. Ili muđa se ošišao, pogledajte klip. Jepsi. Na Facebooku, evo, vidio sam. Bogdan snimio room tour, pogledajte. I uđeš i stvarno Bogdan snimio room tour. Stvarno room tour? Room tour si snimio. I to moj? Da. Pa ja još to nisam vidio. Da li je moguće, šta mi rade ovi? Našli me Luka. Pa i mene su našli. Pobego sam, brati, heliš me našao, čovječe, i pucaju kroz prozor, brati. Ugao si ga headovo, Bogdane. Pravu glavu, ja nema, ne gađam po slabinu, pravu čelo. Ti ne gađaš headu, bubri. Mrtav kokoška. A idem ja da skinem one helikoptere. Pa mogo bi ja da ih skinem. Tako. Potrošili smo 2 metra. Mrš! Ubili su me! E, streljali Bogdana, ljudi. Ekstra, bravo. Bogdana, okay. Jesi ti živa? Bogdana je mrtva, ali opet je živa. Opa! A, budem dobio nekad čerku. Čerku kad dobijem, ima je zovem Bogdana. Bogdana. Jedna žena tvoja. No. Ele, gaj šta pare, ljubite brat. Pare, ljude kvare.
ja backupam. Pa bolje igrati ovo kad ima ovih seljaka i ovih gangstera, da se dobijaju dobre pare nego protiv onih pajkana. Pa brate, uđi u taj kontejner, šta radiš? Ušao Bogdan u kontejner. Čuvajte se, deco, Bogdan je ušao u kontejner. Oj, doj, bazukom. Rešetambre, ja sam gori od Stalina. Nek se čuvaju naši protivnici. Ja sam izašao, ubio jednog i vraćam se nazad i ne izlazim više. Pa čestitam. Hvala, hvala. Puška koliko jaka, ja pucam u njega, ne da mu da padne, brate. Drži ga na nogama. Pa čestitam. Drži ga na nogama. Slobodno dođite, kupite pušku koja drži na nogama. Bogdan, uvalio si mi loši kontejner. Joj, vrati se u onaj, gdje hoćeš ubiliti. Ubili nam Bogdana. A ti si rekao, ja rekao, aj ti ustupi mjesto. Šta mi ustupiš mjesto, dao si mi ovaj... Pa ovaj nije toliko loš, mogu ti kaži. Može lepo se rešeta sa strane. A kako pucaš to bre preko glave, to horok neki. A bre, staneš ovako i samo levi klik, bez desne. Pa znova, ne mogu da... Da nam nišanim tako lako. Pa brate, ili ima skila ili nema skila. Aaaa, šta je? Vidio je bazuko gađa lika i nije ga ubio. Čestitam uđu. A zamisli bazukom u glavu ga pogodi. Ma ne imeš švacnega. Onako bazuka muđe u usta i samo ga vozi onako 10 km. I što si ubio te nevine ljude? Zato što mi se može. Zato što su naj... Opasan ovaj dečko muđe jebote. Jebi li tebe. Luka, meni se uzimaju pare, ajde sad. Meni se uzimaju pare, a svaki put pogine. Pa ja to u borbi bre, nije to namjerno. To je borbeni stav Bogdana. On toliko dobro borbaniše da pogine. Da iz kontejnera proviri glava i samo bum i čao. Trčite sad u cover, sad će se spavnuju ko... Ko deca. Ko deca iz obdaništa. A gdje ja sad? Majko... Gdje ćeš? Bogdane, beži bre, moj kontejner. Pa nema više kontejnera, muđa mi zauzio onaj tamo. Pa mrsu onaj tamo. Ajde, ostavim ti... Minigun! Nemoj muđu, molim. Trebaju nam pare. Ide onda minigun. Sad će dobiti metak u glavu. Vidi ga što to će razat. Ne! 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 Beži nazad! Usu sam se. Ne, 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 ne! Beži, beži, beži! A, minigun! Imaju miniganove! Vidiš te ih! Brate, na što ova šotka radi? Ju, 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 ju! Ma... Ju, poverio sam ovaj WC poljski. What? Majke mi pogled, pao je. Jesu letela govna u vazduhu? Yes! Ovaj priča nešto na španskom. Pa ovo su ti oni meksički... gangsteri. Došao si... Agos! Došao si iz Španije da pucaš na mene. Da su, ovo su ti meksički mafijaži, da su se ispali jedna mene puca. A to ne mare, sami... Jebem ti sunce, glupo! S onim šešerićima. Luka, samo ću prijeti što. Sombrero se kaže, seljako jedan. To su to ti! Morito, morito! To su ti. E, Bogdane, marš, ono je moj kompjut, kontejner. E, ti meni kažeš da sam glup, a ti umjesto kontejner kažeš... Pa muđa je u njemu! Ja ne znam ko je za cijelu epizodu koristio šotku i govorio da je SMG. Pa ti. Ne, to si ti bio. Boli nano! Ne mojo nano! A dakle je to? Da, pojme, ja sam smislio. Ti smislio, a? Nešto reči to ovaj muđa koliko ja vidim. Mon, ti izmišlja poslovice kao 1-2. Ajde, begam ja. Muđina poslovica. Bolje jebat nego bit jeban.
Bolje biti živ nego biti mrtav. Djeca, još jedna. Bolje imati pare nego nemati pare. Bolje gledati muđu nego Bogdana. Kaže, pare ne mogu da kupe sreću, ali mnogo je lepše plakati u Lamborghiniju. E, Luka, sad će helikopteri da te siluju tamo u tom... Heli! Heli, Mr. Heli, can I heli, daj? Eto, jedan. What? Gospodin Muđa, daj, what? Who killed gospodin Muđa? Kako me skinao, evo te, snajpera? Jao, ja nemam bazooku, ali imam ovo. Juđe, nemam helte. Bogdane! Će da me puknu u bulješnicu, će da me zaboli. Ubili su me! Kako umro, ej! Jebem ti život! Luka, u zaklon! Jebem ti život, ja nemam bombe, ljudi! Uzmi sa flare gun! Kako ti to pištolj, bre, rođe boje! Jebe, nećeš u sljedeći put. O moj bože! Treba sad skinuti ovo. Gospođo, pokažite se! Oh my god! Ajde bre, hoću novi felne bre! O, skinuo sam! Ah, ono sam ga skinuo! Muhuhuhuhu! To! E, ljudi, i sad kažite, ko je ovdje profesionalac? Sad ćemo da vidimo. Bez nas si nula. Ok ljudi, to je sve za ovaj epizod, ako vam se svidjeli, želite još Minecraft preživljavanje, ostavite like i vidimo u sljedeći epizod. Znate, Minecraft preživljavanje. Minecraft preživljavanje. Jedi mi go. MC! Ok ljudi, poz! Poz!